Danas se u opštini Kovačica sastao štab za vanredne situacije, kojem je predsedavao komandant štaba Milan Garašević, a povodom uvođenja vanrednog stanja na teritoriji čitave zemlje zbog koronavirusa. Prva stvar o kojoj je govorio predsednik opštine gospodin Milan Garašević ticala se naših najstarijih sugrađana. Na osnovu sinoćnog uvedenog vanrednog stanja, jutros se zasedao štab za vanredne situacije opštine Kovačica i doneo niz mera. Pre nego što pročitam te mere i pre nego što ih objavim, želeo bih da poručim građanima da na teritoriji opštine Kovačica za sada nemamo ni jednog zaraženog. Želeo bih da poručim pogotovo ni starijima, penzionerima, da ostanu u svojim domovima, da poštuju meru, molim ih da se pridržavaju toga, jer mi ćemo sve što im je potrebno učiniti da bi sve normalne potrebe koje imaju mogli da obave, da dobiju sve ono što im je neophodno, ali ko Boga ih molim samo da ostanu kod kuće i da što manje izlaze i što manje se kreću. Stariji sugrađani ne treba da se brinu, jer će u narednih 48 sati biti oformljeni call centri kako bi se izašlo u susret svim građanima i građankama koji nisu u mogućnosti da odu po neophodne namirnice. Predsednik je dodao da će obići sve markete kako bi se uverio da su snabdeveni namirnicama. Prva i osnovna mera koju uvodimo jeste ta da će u svakom naseljenom mestu biti organizovan call centar sa ljudima koji će onima koji se plaše, ne žele da izađu, smatraju se ugroženim, sve ono što im je neophodno dostaviti na kućnu adresu. To je prva mera i najvažnija mera. Nema razloga za strah, nema razloga za paniku. Ja ću lično da obiđem sve markete, snabdevenost je dobra, znači sve ono što je našim građanima potrebno, od prodavnice preko apoteke, sve ono što mi možemo da završimo umjesto njih, uradit ćemo to, samo ih molim da ostanu u svojim domovima. Druga preventivna mera za suzbijanje širenja koronavirusa, navodi predsednik Garašević, je skraćivanje radnog vremena ugostiteljskih objekata i to na period od 8 do 18 časova. Kao druga mera, skraćuje se radno vreme ugostiteljskih objekata, kafića na 18 časova. U toku današnjeg dana i sutra naša inspekcija će obići sve ugostiteljske objekte. Također i oni gostiteljski objekti koji u datom momentu budu imali više od 50 ljudi, bit će zatvoreni. Molim i građane i ovog puta da razumeju, shvate da nije vreme za sedenje po kafićima, da nije vreme proslava, svadbi, da treba da ostanu u svojim domovima i stoga da što manje izlaze, što manje u zatvorenom prostoru i to je jedan od vida mera sprečavanja širenja koronavirusa. Treća mera tiče se zabrane okupljanja na izletištima. Kao treću meru koju uvodimo jeste zabrana okupljanja na svim izletištima na teritoriji opštine Kovačica. Nema izleta, nema roštilja, nema grupnog okupljanja nigde na teritoriji opštine Kovačica. Kontrolisat ćemo ta naša izletišta i u svakom slučaju kažnjavat ćemo oni koji se tamo budu grupno okupljali. Organizovane grupne turističke posete bit će odložene, dok su pojedinačne i dalje dozvoljene. Pojedinačne posete su i dalje dozvoljene. Znači, jednostavno, u ovom momentu te ture će morati da budu otkazane. Imaće prilike, ovo će proći, imaće prilike da vide sve lepote naše opštine kada ovo prođe. Sljedeća mera tiče se posebno prevoznika koji vrše linijski prevoz. Zamolio bih prevoznike koji vrše linijski prevoz na teritoriji naše opštine, najčešće idu ka Beogradu, da dezinfikuju svoje autobuse i kad krenu i kada se vraćaju, da to smatraju obaveznim. Mi ćemo sprovesti niz kontrola vezan za ulazak i povratak naših građana prilikom ulaza u našu opštinu. Pored toga, apeluje se i na privrednike u našoj opštini da obezbede osnovna sredstva za dezinfekciju ruku, sapun i obezbede bezbedno obavljanje posla za sve radnike. Ne zaustavljamo privredu, ljudi moraju da rade, privreda mora da funkcioniše, ali
ono što je najneophodnije, to su maske, rukavice, dezinfekciona sredstva, moraju da budu u tim pogonima. Apelujem na privrednike da barem ove osnovne odredbe ispoštuju jer ćemo izvršiti kontrole. Gospodin Garašević je poručio i da poslodavci omoguće, ukoliko je to moguće, radnicima da rade od kuće i da je neophodno da budemo disciplinovani i odgovorni kako prema sebi, tako i prema drugima. Također bih poručio svim građanima da nema razloga ni za strah, ni za paniku. Sve što im je potrebno bit će dostavljeno. Podvlačim, ja ću lično da obiđem sve prodavnice, ukoliko bude bilo potrebe, znači uvešćemo niz i kontrola snabdevenosti, znači neće faliti ničega. Svega imamo dovoljno. Niko neće biti ni gladan, ni žedan, svakome ćemo kući, na kućnu adresu doneti sve ono što je neophodno. Svi koji mogu da rade od kuće, neka rade od kuće. Svi oni koji moraju da obavljaju poslove na drugi način, neka obavljaju svoje poslove, neka poštuju znači pravila koja su propisana, ne odlazite u ambulante, javljajte se pre svega ako hoćete proveru na telefone koji su naznačeni, zovite call centre, ljudi će doći, učinit ćemo sve što je neophodno samo da suzbijemo širenje ovog virusa. Rad lokalne samouprave neće se menjati. Odvijaće se u već utvrđenim okvirima radnog vremena. Opština radi normalno, znači građani mogu da dođu i mi smo se potrudili da sve one zaposlene koje se smatraju ugroženim oslobodimo rada, ali zbog toga jedino što može da se dogodi jeste malo usporen proces rada. Nećemo da dozvolimo stvaranje redova, ali generalno malo usporen proces rada. Zato i molim ljude za malo strpljenja, ali sve ono što je neophodno dobit će, bit će im obezbeđeno. Samo molim da sve ono što mogu da odlože u ovom momentu i što nije urgentno i hitno, neka odlože za kasnije dok ovo ne prođe.